jer potpuno je drugačija. Da bi gledaoci znali zašto je drugačija i o čemu pričamo, ajde imamo šta je fali toj Meghan Markle. Ajde, da, po njoj ne fali ništa da ti kažem, ali možda nama. Ajde. Da li je Zorja konstanta, konstrakta? Kako si reagovala kada si čula ovo pitanje? Pa svi znaju kako sam reagovala, to nema što da se priča dalje. Umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava. Zorja, da li ste očekivali podru? Alo, ljudi, pa nećemo raditi, šta vi ste kao stali, šta sam? Moje ime je Konstrakta i pobedu očekivala nisam. I tako. Između ostalih je i Aca Lukas, koji je rekao da bi on pobedio da je on oprao noge. Kaže, lepo se... Pa dobro, meni je to duhovito. Stvarno je duhovito. Da li znate kolika ste carica? Srce kuca, srce samo kuca. A što ćete poneti u Italiji? Pa neko je tu napisao lavor i 5 peškira. Lavor sakupujem, prodajem i 5 peškira. Kako biti zdrava umetnica u nezdravom društvu? Teško pitanje. Kako psihički podnosiš ovoliki broj loših kritika i opaski? Pa ne, njih, da li čitam komentare, nemam vremena za to što bi rekla Sara. Sara, jo. Mislim da smo sad već super. Ako odemo u Torino, uđemo u finale, mi smo baš super. A ako se tu plasiramo negde u vrhu nekih pozicija, onda smo mnogo super. Tamo kolkaju oko oči ukazuju na probleme s jetrom. Vrtke oko usana, možda uvećane slezine, nije dobra